Ako razmisliš da ti treba 120 sati da dobiješ sastanak sa investitorom ili 120 sati da nađeš dva nova klijenta za consulting, možda ti je bolje da tražiš klijenta za consulting nego investitora. Jes da sam imao posljednji pokušaj pet puta pred toga, gde sam mislio da je to kao ako sad ovo ne upali, to je to. Međutim, ovaj upali, onda neću nikad saznat da li bi to bio posljednji pokušaj ili stvarno, ili bi se predomislio opet 3 mjeseca kasnije i probao nešto novo. Treba stalno pokušavati, treba prilaziti ljudima, treba pičovati, treba nikad, bukvalno nikad ne zna šta će da upali. Ja shvatio da smo mi u stvari za to vreme dok sam bio potpuno daleko od dešavanja, naš product hunt listing eksplodirao i mi smo dobili tipa 20.000 registracija za tu jednu noć. Ja sam investirao dosta startupa i ono što ljudi ovdje najviše greše u Srbiji. Ćao, Nenade. I dobrodošao u našu malu produkciju u NTP u Novom Sadu. Hvala na dobrodošlici. Nadam se da ćemo danas pričama, odnosno sigurna sam da ćemo pričama tvojim iskustvom inspirisati neke startupe. Nadam se. Radit ćemo na tome, ali tvoje neko iskustvo, nisi ga puno delio, ne voliš previše da se medijski eksponiraš, a tim više mi je drago što si sada kada provodiš neko vreme u Srbiji došao do nas. Drago mi je da tako vidiš stvari. Mi se poznajemo, pokušala sam da se prisetim, to su neke 2012. 13. sam neke slike našla, tada si ti još razvijao uveliko, možeš se setiš tog nekog perioda? JCI i druženje. Mislim, znamo pre toga, definitivno. Ti su 86. ovako. Četvrto. Eto sad. Nemo se setim. Sigurno od ranije, samo ti si mene zaboravila. Ja tebe nisam. Pa dobro, to je slučaj komplimenta, ali nisam ni ja tebe. Ali znam sigurno da nisam toliko budno pratila tvoje uspehe. Nekako sve što si uradio, uradio si onako krišom. Rekla bih, mnogi dižu u ovom startup svetu mnogo veću medijsku pažnju, a možda ne dosegnu do toga. Ajde malo ispričaj, da ja sad ne pričam umjesto tebe. Cake.com je firma koja se promenio skoro naziv i u stvari imaš 3 proizvoda unutar Cake-a. Kada si otišao? Kako je sve krenuo? Pa iz Novog Sada, znači u Novom Sada sam bio od 5. do 21. godine. I tu već negdje od 21. sam otišao u Ameriku, jel? I ja sam tamo bio neko vreme. I onda sam se vratio u Novi Sad. Tu sam proveo neke 2-3 godine dok nisam shvatio da me taj period u Americi koji sam proveo promenio dosta na ličnom nivou. I kad sam došao ovde, onda više mi se nije sviđalo da živim ovde, jel? I onda sam otkrio Silicon Valley, imao sam rođak koji je tamo studirao, radio PhD. Ja sam njega posjećivao i zaljubio se u taj deo Amerike. Čekaj, koje su godine sad to kada pričaš prvi put kad si otišao? Prvi put je bilo od 2007. do 2009. negde, pa sam onda bio ovde od 2009. do recimo 11. 12. i onda sam 12. otišao u Silicon Valley. A gde si sve živeo u Americi? Pa najviše sam prvo vreme u Njujorku i San Francisco. Bilo nešto malo Majamija, ali ovo su ono glavna 12. gde sam baš ono upoznao dobro te sredine. A Majami je bio više ono kao šta ćeš da radiš u srednjim 20-im, kad zaradiš malo nešto para, onda ideš u Majami. Tamo kuća pretplaže. Pa da. Nije baš tako, više je stan, ali da, Majami ima neku magiju koja je ovako dobra za te godine. Za posle toga ne baš, i za pre toga je malo previše, tako da. Mid-20s je ono najbolji period da neko proba malo da play u Majami. Ja se sećam, pričali smo jednom o tome. Ja sam bila nedavno u Njujorku, a pre toga sam bila na Floridi, u Majamiju. I nekako već dugo želim da odem baš tamo gde si ti sad u San Francisco, ali iz nekog razloga si mi rekao, pa me sad to zanima, verovatno i druge, po čemu se to razlikuju sad, recimo, San Francisco, šta je ono što nudi, zbog čega treba biti spreman za njega? Pa znaš kako, svaki veliki grad u Americi ti je centar neke industrijske vertikale. Znači, ako si u financijama, ideš u New York. Ako si u teku, ideš u San Francisco. Ako si u bioteku, ideš u San Francisco ili Boston. Ako si u
entertainment industriji, ideš u Los Angeles. Ako si u hospitality industriji, ideš u Vegas ili u Miami. Tako da svaki grad ima neku vertikalu koja nosi celu ekonomiju i onda sve druge stvari koje su tu su suštinski stvari koje prate taj tu industriju koja je na vrhu lanca ishrane. I onda često ljudi koji idu negde, idu tamo zato što i gravitacija struke vuče u to mesto. I sad recimo ako se baviš, ako si neki bankar, vratno su najbolje pozicije i najbolji poslovi u Njujorku. I kažem, možda nađeš bankarski posao i negde drugde, ali nećeš biti CEO JP Morgana koji živi u Los Angelesu, jel? Znači, moraš da živiš u Njujorku. Tako da, to i mene u stvari odvelo tamo. Znači, ja sam bio u tech industriji i hteo sam budem na centru tog dešavanja i da čujem sve najbolje i najnovije informacije iz prve ruke i onda sam eto završio tamo spontano. Na kraju krava imaš najviše ljudi koji imaju slične interesovanja i to ti isto bitan faktor. A puno ti je pomoglo i dosta si se selio, je li tako, u detinjstvo? Došao si 2005. Ne, u Srbiju smo došli. Ne, sa 5 godina si došao u Srbiju. U Srbiju smo došli 1991. kada svi dođeš, kada svi ostali dođeš. Tako da, od 5. godine 1991. i tu sam živao na Limanu prve 2 godine. I krenuo sam tu Jovan Popović osnovno. I onda smo se preselili na Detelinaru, ali sam ja nastavio idem u Jovan Popović. Mislim da to bila dobra stvar što nisam promenio školu, pošto je Detelinara bila malo zeznut kraj koji ti nametne dosta izazova behavioralnih. I onda ako ideš tamo u školu i tamo živiš u toj sredini, onda naš šanse da nešto bude od tebe su poprilično male. Tako da sam ja srećan što sam odrastao na Detelinari, a što nisam trenutno u zatvoru ili ispod zemlje. Da. Ali dosta se promenio i Novi Sad, totalno, si prokomentarisao. Ne može se prepoznati da to ima na totalno gentrifikovano, što kažu Ameri. Da. Ali definitivno ima puno, pa mogu sad tu da na neki način i sebe, možda su moji razlozi i drugi, imam i start-up i firme, ali nekako valjda ti je lakše u tim 20-ima da se pomeriš. Uvek nešto mislim. Ti si meni rekao par puta pa mi je to ostalo, a znam da nisam jedina kojem nekako ta odluka, kao da sad ti ideš, ne znam gde, a zapravo... Praviš ispraćaj za vojsku. Da. A mi možemo danas u danu da odemo na drugu stranu sveta, više ni ta cena toga i jednostavno ne odeš nigde. Znaš one postove na socijalnim medijima kad ljudi slikaju pasoše i boarding karte, kao neka žalba na Srbiji, onda kao idem u drugu zemlju gde će da me poštuju i šta. Daj, brate, čemu tolika drama? Idi vidi da li se sviđa, vrati se. Ako ti se ne sviđa, ne moraš da praviš ispraćaj. Ne treba se praviti drama oko toga. Čim praviš drama oko toga, onda to bude teže. Znaš, što manje drama, bit će lakše. Dobro, poslušat ću ovaj tvoj savjet, ali... Ne kažem da to na tebe, nego, znaš, ima puno ljudi koji prave baš big deal oko toga kad treba da odu negde da se presele, da probaju nešto. Pa znaš, nekako počneš ovo, počneš napraviš neke relacije, neke, ajde da kažem, delimično odgovornosti, delimično obaveze koje onda misliš da je to sad nemoguće raščivati, a zapravo zato što praviš od toga veliku stvar, a evo, mislim da svako putovanje, pa ne i tog tipa, ali putovanje malo da odeš negde jeste otvaranje neke širine. Tako da mislim da to je jedna od stvari koja definitivno je uvek savet za mlade. A mislim, mi se ovde ne osvrćemo samo, naravno, naučno-tehnološki park jeste da ima dosta mladih studenta kojima pomaže da na neki način u svojim ajde kažem, laboratorijama ili eksperimentima, ima naravno najviše IT-a, urade nešto, ali mislim da jako puno toga, to životno iskustvo može da im donese. Da predstavimo sada šta ti zapravo, kako si, ti si u stvari, znam da je consulting, koji ja sam svedok, znamo da nije skalabilan, ali te nekako, mislim, neki promašaj, kažeš u nekim emisijama, 8 fail-a ima si imao pre nego što je Clockify napokon našao svoj pravi moment i uspeh ti doneo. Kako izgledao taj put? Kako izgledao taj put? Pa prilično je bio težak. Znači, ja sam maltene cele svoje 20. znači bukvalno 10 godina proveo radeći 80 sati nedeljno. Tako da je baš to bilo zeznuto.
tu je bilo, mislim, bilo je mnogo stresa, znaš, kad si u toj consulting industriji, tu ima mnogo stvari koje mogu pođu naopako. Ono, baš ima puno tih pomerajućih delova i čim jedan zaškripi, ono, može sve da se sruši. I, da, i ono, mislim, bili smo uporni poprilično i na neki način tvrdoglavo uporni i taj posljednji, taj clock if ja neko vidim kao posljednji pokušaj. Znači, jes da sam imao posljednji pokušaj pet puta pred toga, ovaj, gde sam mislio da je to to, kao ako sad ovo ne upali, to je to. Međutim, ovaj upali, onda neću nikad saznat da li bi to bio posljednji pokušaj ili stvarno, ili bi se predomislio opet tri mjeseca kasnije, probao nešto novo. Jel, samo kažeš, to si stariji i sve teže to prolaziti kroz to. I, da, mislim, bio težak put, nije ni malo naivan bio i nisam imao dovoljno pameti da za to dok nisam dobio i neke trikove iz te Silikonske doline. Znači, tamo je bilo gomila ljudi koji su me usmerili dobro i podelili iskustva i dozvolili mi da radim s njima na nekim projektima kao konsultant i, znaš, tu se nagledaš svega i ta sredina koja ti omogući uvidu te stvari može zapravo da bude i ključni faktor da nešto ubodeš, jel? Ovaj Novi Sad, mislim, ja sam ovdje odrastao, meni ovdje super, ovaj grad, ima puno ljudi koji su mi dragi, ali realno ja ovdje ne mogu da čujem stvari koje su relevantne za taj moj biznis. Znači, mislim da u celom gradu, mimo moje firme, znači mimo ljudi koji rade sa mnom, mislim da nema ni 100 ljudi koji ono, imaju znanja relevantna u toj industriji, jel? I to je baš veliki izazov i za zapošljavanje i za smisliti kako nešto da uradiš. I onda, kažem, onda kad ovaš negdje gdje je svaka druga osoba u toj industriji, a tamo je 8 miliona ljudi, ta koncentracija znanja je jednostavno neuporediva i to ti da neku prednost koju jednostavno ne možeš da nađeš nigde ovdje. Vratno, ne samo ne u Srbiji, nego negdje u Evropi nema što da nađeš. A gdje ti sad više, jel ti sedi tim, deo tima i u Srbiji ili su generalno tamo svi? Pa u Srbiji imamo oko 400 zaposlenih. Tako da Srbija je suštinski najbolja, imamo najveći broj zaposlenih je u Srbiji. U Beogradu? Pa Novi Sad, Beograd su isti otprilike. Mislim da je pola-pola. I imamo nešto malo u ostatku Srbije, pošto svi smo remote, jel? Ali ne vjerujem da ćemo još dugo biti remote za većinu timova. I ostatak, mislim, imamo dosta zaposlenih na Filipinima i po Balkanu generalno. U Americi imamo najmanje zaposlenih, suštinski. Tako. Ali imate negde head office? Pa zapravo ne, zato što nas je sad ono skoro 600, a imamo istu količinu ofisa kao kad smo bili 100. Jel? Tako da mi sad ne možemo, znamo šta nam je head office kad nigde ne mogu svi da se vrate. Znači, kad bi htjeli sad jednom da kao radimo iz kancelarije, mi i sad radimo na tome, sad baš radimo na povećanju, raširenju, investiramo u infrastrukturu, u office space i pokušavamo da napravimo mnogo više poslovnog prostora odjednom, da bi malo promenili način kako radimo. To mi sad navelo na ono što si spominjao po pitanju te finansijske discipline. Kako si drugačije gledao, recimo, na trošenje para za određene stvari, recimo, za team building i sl. Pa, ja mislim da je ta finansijska, izvini sad što sam te rekao, da je ta finansijska uopšte pismenost kod nas dosta na niskom nivou i u smislu generalno u što se sve može investirati. Pa, znaš kako, ne slažem se da smo potpuno nepismeni finansijski. Mislim da Srbi generalno da mi znamo dobro štedimo, jel? Ja stvarno mislim da mi znamo dobro štedimo. E sad, kako čuvamo tu ušteđevinu, to je sad druga tema. Ali generalno, nemaš ovdje puno primjera ljudi koji rasipaju pare na gluposti, jel? I to je jedna jako dobra stvar, ono, kao business influence. Znaš, jel, ako si u sredini gdje nema para, onda moraš da naučiš da radiš jako puno sa malo. I to ti da prednost, znaš, kad prođeš gomilu tih situacija gdje nemaš para, a treba da ureš nešto zahteva pare. Dok, recimo, to lupam u Americi ili u dosta razvijenih država, pare uglavnom nisu problem. I ljudi su neko navikli da sve plaćaju i sve kupuju i da rade samo ono što je njihova ekspertiza i to je neko deo i kulture. I onda se ta kultura ekstrapolira i na biznis. Znači,
ovde se ekstrapolira na način da ti, da ja kao CEO, ono, otprilike radim apsolutno sve, osim što još nisam čistio WC, bukvalno. A u Americi, ono, bukvalno radiš samo što ti je ekspertiza, sve ostalo platiš. I onda oni neko imaju tendenciju da mnogo brže spale sve pare koje imaju, čak i kad, i privatno i u biznisu. I tu je možda neka naša mala prednost, što mi jednostavno, ono, nama je instinkt, kad se pojavi nešto novo, kako da uradim to ili kako skontam to da uradim, nije ti prvi instinkt, je daj koga nađem da to platim da to uradim, znaš. I to, i kad imaš tako da razmišljanje po defaultu, to možda ti donese mnogo prednosti u kontekstu trošenja para koje firma ima. I da, i sad si spomenula te neke team buildinge, to si dala neki primjer. Pa da, mislim, mi inicijalno, dok nismo imali količinu novca koju imamo danas, mislim, team buildings i sve te stvari koje nisu imale direktno uticaj na to šta naš klijent vidi, to je sve bilo proglašavano za nebitno. Mi smo u biznisu koji prodaje pretplatu na softver, ne prodajemo naš imidž i ne prodajemo kako mi izgledamo ili kakav nam je ofis. U toj situaciji ti kao zaposleni u takvoj firmi, ti ne moraš da misliš da si obukao košulju i kravatu ili si došao u trenerci. No, zato što to naše ponašanje interno ne utiče na našu prodaju. Znači, ono što mi prodajemo, to svako može da testira i proveri sam, bez da mora nas da procenjuje i sad da ubacuje izgled našu jednačinu ili izgled naše kancelarije jednačinu da bi donao odluku, nego može samo probati taj naš softver da nas odluku. I onda, kažem, u tim situacijama gde neke druge kulture gde bi se biznisi i pojedinci zaneli oko trošenja, oni će pre da ostanu bez para nego mi, jel? Ako prodajemo istu stvar za iste pare, nama će ono, margina uvijek biti pod pretpostavci bolja, jel? Tako da... Da, ali ima i sad, izvini, ovaj, da ti samo digresija. To jeste tačno. Mislim, pitanje je da li imaš šta da rasipaš. Samim tim da si nekad prinuđen da štediš, ali ti sad pričaš o nečem drugom. Tu opet postoji ona druga strana gde ti često kažeš danas ti više ne radiš neke poslove, jer bi ti samo komplikovao, zato što postoje ljudi na određenim pozicijama koje si postavio i koji znaju bolje od tebe. I u stvari kao liderstvo i biti uopšte nekako voditi tim u tom nije uopšte lako delegirati i pronaći ljude koji znaju to je u stvari kao znati imati bolje od sebe. I onda ti u stvari tu treba da vreme, ne možemo da znači vremena svi imamo podjednako. Ono što možemo jeste da delegiramo i da više stvari, više ljudi radi. Pa sad... da, ali to ne možeš u ranoj fazi biznisa. Znači, ti da bi počeo delegiraš, moraš da imaš već ozbiljnu mašineriju koja predvidivo raste. Jer ako imaš rast koji je konzistentan i koji može da se pretpostavi za budućnost, onda možeš tako se ponašaš. Ako imaš situaciju gde si flat i gde tražiš product market fit i gde je revenue isti svaki mesec, u tim situacijama bilo bi, mislim, lepo je tako se ponašati, ali to jednostavno nije finansijski optimalno. Tako da jako zavisi, to ponašanje je ok ako evoluira proporcionalno razvoju biznisa i ako evoluira finansijama, u skladu sa tim finansijama. Znači, jako je teško dozirati to i znati ono kad možda nešto se troši. Neke stvari koje ti izgledaju u startu apsurdno da na njih trošiš, ti izgledaju trivialno da na njih trošiš u kasnim fazama. Tako da sve to zavisi od faze i, kažem, zavisi od tajminga. Znači, u nekim fazama se totalno slažem s tobom, a za neke inicijalne faze se ne slažem. Pa startupi su definitivno upravo tu gde sad ovo opisuje, znači ne mogu da se skrpe sa nekim osnovnim stvarima i prinuđeni su nekada da rade i da uče neke stvari. Evo kažem opet, mogu se svojim primerom, mnogo toga ne bi postigla da nisam zavrnula rukave i jednostavno uhvatila to da uradim, da testiram. Mislim, čak i ta greška bi u krajnjem slučaju, ako je greška bila, mnogo, mnogo skuplje koštala i možda ne bi ni uspela da je izvedem. Tako da, apsolutno se slažem. Nego samo kažem da tu sad postoje neke teorije koje se pričaju i koje je upravo to, teško je to primeniti. Ja se negde vrtim kroz startup generator, prolaze sa jedne strane startup priče, pričamo o mladima koji su neku trakciju na nešto su uradili, ali još uvek se bore sa nekim većim bolestima.
sa druge strane imamo dosta mentora i to je isto, mislim, Amerika je potpuno drugo tržište. Spomenula sam ti kako je meni, recimo, uzor i pošto imamo puno tih pitch eventova i gde u stvari jeste jako važno ti ako ne znaš da ispričaš svoju priču na jedan zanimljiv način, na pravi način u stvari onom ko te sluša, a mnogi naši start-uperi tu failuju, znači jednostavno drže se njihove bebice da oni to ispričaju i nekada nije to u stvari na pravi način plasirano i eto ja sam tu u tom nekom domenu videla možda priliku da malo poradimo na Shark Tank mini verziji. Šta misliš generalno? Jesi bio u tim nekim, sigurno da jesi, bio si čak, sam videla, sad se setila, u Google-u da si radio za, da si bio mentor ili si baš radio na produktu? Sad nisam radio, nego sam Google me zvao, bio na gomilu nekih njihovih eventova gde su oni imali startup radionice i tako dalje, onda sam ja učestvovao u tome kao mentor, da. To nije direktno zaposlenje, nego to je ono više afilijacija i me je to bilo zanimljivo zato što sam mogao da vidim svašta se događa. A oni su tu u tom njihovom akcelerator programu koji su finansirali, nem što je bio super budžet, nem što su stvarno dovodili ljude iz celog sveta sa baš dobrim stvarima, nem to bio neko super način da vidim šta se događa i šta ljudi rade, na čemu rade i kako rade. Tako da ne, nisam radio tamo, nego sam bio deo tog njihova akcelerator programa. Ali si imao prilike, to sam htjela da kažem, imao si prilike kao mentor da gledaš. To sam želela da vidim da li imaš neki stav po pitanju. Mislim, malo je drugačije, svakako, mnogo drugačiji ekosistem startupa u Americi u odnosu na Srbiju. Ja mislim, čak i kad bi okupili u regionu nekako startupe i sve te investitore koji bi mogli na taj način da sede i naprave show, ne bi bilo lako. Ali šta misliš da najčešće greše kada se radi sama prezentacija? Koliko si ti uopšte, kako si ti pričala? Ja nisam nikad fundraizovao. Znači, mi smo i dalje bootstrap. Znači, mi nemamo... Jako važno, da. Mi nemamo ničije pare. Tako da ja uopšte nisam dobar lik da nekog učim kako pičuje investitorima. Znači, mislim, ja jesam sam na neki način neki amater investitor, gde ja sam investirao dosta startupa. Ono što ljudi ovde najviše greše u Srbiji na osnovu mog ograničenog iskustva, ono što bih rekao jeste što fokusiraju svoje inicijalne faze biznisa i finansijske inpute na Srbiju vrlo često. Što po meni je ono potpuni promašaj. Znači, to je recimo hard no kod mene, a i kod mnogih drugih investitora. Znači, ako radiš nešto i recimo radiš neki softver i sad ti praviš stvar koju je suštinski skoro jednako skupo napraviti u Srbiji ili u Nemačkoj, ali ti imaš, znači imaš troškove kao da si u Nemačkoj, da napraviš softver, programeri u Srbiji više nisu jeftini, znači košta isto kao u ostatku Evrope. I sad ti znači potrošiš isto, investiraš isto kao neko u Nemačkoj, a tvoji finansijski inputi se baziraju na GDP-u Srbije, dok recimo, ne znam, neko drugi koji isto to napravio, njegovi finansijski inputi se baziraju na GDP-u Nemačke. I to je recimo prava stvar koju ljudi ovde greše. I uvek misle, ja ću to da razradim, pa nek se zaleti ovde, pa ćemo mi lako to da raširimo na drugu. Nećeš lako to raširiti na drugu, zato što to nije samo da ti dodaš jezik i da dodaš opciju u nekom drop-down meniju da se izabere druga država, nego sad ti moraš i u toj drugoj državi da radiš marketing od nule, jel? I da stvaraš network efekte od nule. Tako da, to je ono broj jedan greška. Znači, ljudi koji ovde počinju neke stvari, ako je neki software-based biznis koji nije asset heavy, znači ne moraš da kupuješ kamione, vozove, brodove da bi taj biznis radio i da je istinski gross margin, high gross margin biznis, takav biznis moraš, bez obzira što si u Srbiji, moraš da fokusiraš na neko tržište koje će ti dati bolje finansijske inpute. Jer kažem, taj trud koji ti treba da bi zaleteo nešto u Srbiji ili zaleteo u Americi je isti, a potencijalni outcome je dramatično drugačiji. I to je, kažem, ono što bi totalno stresirao, ali to jako vidim u jako puno primjera i to se stalno ponavlja. I to je nešto gde ja kažem hard no. I gomila drugih investitora se tako ponaša. Znači, tako da to je od mene jedini savjet. Sve ovo ostalo, mogu da budem ekspert i da sad delim neke savjete, jedino konkretno u ovoj mojoj industriji
koja bi se kategorisala kao productivity SaaS. Znači, tu jesam ekspert i tu mogu da dam neke savete, ali u ovom svemu ostalom ne mogu. Znači, jedini savet je ako pravite softver koji ne zavisi od geografskih nekih uslova ili preduslova ili fizičkih aseta, to morate da fokusirate na neko drugo tržište da bi to imalo smisla. Osim ovog što si sad rekao kad smo mi došli do toga da investiraš, da li može nekako da neko predstavi, da li možeš da kažeš možda šta je to što je tebi generalno zanimljivo? Ako uopšte postoji, da li imaš neki fokus na određenim stvarima? Pa dosta je to raznoliko, taj moj portfolio, jer nisam, moj deal flow je loš i ja ne mogu sad baš da dobijam samo potencijalne dealove iz productivity SaaS-a u kojoj su suštinski najviše razumem, nego dobijam svašta, jel? I onda sam imao neku količinu novca koju sam trebao deployujem i onda sam faktički uzimao najbolje dealove koje su mi bili dostupni. I to je velika razlika između malih amatera investitora i organizovanih venture capital firme. Venture capital firme imaju mnogo bolji deal flow, gomila ljudi se njima javlja svaki dan i oni mnogo da biraju mnogo više, iz mnogo veće korpe. A ja imam malu količinu takvih dealova i obično ti dealovi da dođu do mene, oni su već su ih svi odbili i ja sam otprilike ono kao kad si već desperate, onda dođeš kod mene, jel? Tako to nisu baš najbolji dealovi. Tako sam imao tu svuda. Evo sad sam investirao u neku firmu koja razvija nuklearni reaktor, fuzioni nuklearni reaktor. Znači to je nešto posljednje što sam uradio. Tako da ima tu svega i softvera i hardvera i evo sad ono, ovo je energy sektor. Tako da ono, svega ima. Sve što mi deluje kao nešto možda bude moonshot ili što je nešto neki venture scale, to mi je sve zanimljivo. Jel? Sad si spomenuo nekoliko stvari koje sam htjela, između ostalog sad pričamo o investicijama, pričamo o tome da vi niste uzeli ovu investiciju. Onako kratko, opet iz prve ruke, savet, sigurno si imao prilike i da vidiš kako to izgleda. Mislim da mnogi nose ružičaste naočare, što se kaže, po pitanju toga da kada stigne investicija, onda sam ja rešio sve svoje probleme, a zapravo se onda uvere da tek tada počinje igranka. Ja lično isto ceo život sam u preduzetništvu negde, u stvari, ona kao kor mi je da ostanem samostalna i da mogu da nekako donosim te osnovne odluke sama. Ne znam da li će to biti i rezultatski na neki način dovoljno da napravim bar približno neki uspeh kao ti, ali ti svakako možeš onako sa svoje strane da podeliš. Mislim da ne postoji ništa loše u tome, nego mislim da je dobro da ljudi znaju šta znači u stvari kada ti uđe partner u firmu. Ili šta najčešće znači, ajde da generalizujemo nekako. Pa iskreno, mislim, nemam neke precizno spremljene savete tu, samo... Zbog čega ti nisi želeo, eto, ajde možda... Pa iskreno nije da nisam želeo, znaš, nego sam nisam mogao da dobijem deal kakav sam ja hteo. Znači, te pare, postoje okolnosti u kojima mogu budu dobre, jel, ali u većini okolnosti donose mnogo obaveza i odgovornosti, a koje često su velika distrakcija. Znači, svi ti ljudi koji daju te pare, oni pod jedan, oni su svi vrlo iskusni, pametni, radili su to gomilu puta i vidjeli su sve i svašta. Znači, oni dimenzionišu svoj deal sa nekim founderom spram najgoreg iskustva koje su imali. Jel? I onda tako prave ugovore i kontrolu i tako neke uslove očekuju, jel? Koje redko kada odstupaju od svojih principa kako prave deal, osim ako nije baš neka jako dobra prilika koja je ono prebukirana, gde svi hoće da investitore, onda tu postoje fleksibilnost. Ali generalno, ako si ti business founder koji traži investiciju i da ti te investicije ne dolaze same, nego ti moraš da ih tražiš, ti si tu u startu u lošijoj pregovaračkoj poziciji i vraćaš, mora potpišeš šta god da je njihov standardni deal. A taj standardni deal dolazi sa mnogo finansijskih klauzula koje često u praksi ostavljaju foundere i tim koji je imao jel, stok, ostavlja u situaciji da oni na kraju ne zarade ništa ili zarade mnogo manje nego investitori. Jel. Pod uslovom da stvari uspeju. E sad, obzirom da takve stvari ne uspevaju 97% slučajeva, onda ne možemo da krivimo investitore, jel, zato što
to tako retko i toliko gube novac i nastavljaju da ga daju i moraju oni nešto da dobiju za uzvrat. Jel? Znači, ono što ljudi treba shvatiti jeste da je to suštinski vrlo odgovorna stvar koja je ono dosta, ima dosta čak više posljedica nego brak. Znači, računaj ako brak ima određene posljedice i ako to moraš dobro razmisliš, ovo ti je recimo 10 puta kompleksnije da predvidiš posljedice i da znaš šta može se desiti. I to nisu, kažem, nisu besplatne pare i tu kad ih dobiješ, onda tu ima raznih pitanja koje su na koje se ponavljaju na periodičnom nivou, moraš da izveštavaš, moraš u zavisnosti od toga kako si pozicioniran i kakav je dogovor s tim investitorom, moraš i da sve te tvoje planove koje imaš da prolaziš s njima, da dobijaš approval i tako dalje. Tako da imaš ceo jedan overhead gde ti sad odjednom jedan problem koji je 2 plus 2 jednako 4, da ga tako predstavimo, sad odjednom moraš da ga posmatraš iz gomile drugih perspektiva. Jedna ta perspektiva mora da bude investitorska. Znači, stvari nisu odjednom, nemaju dve varijable, nego odjednom imaju 5 varijabli, a te 3 mogu da budu 3 različite investitora koji imaju 3 različita stava kako nešto treba se radi sledeće. Tako da, mislim, mnogi biznisi ne mogu bez toga i jedini način da izbjegneš to je suštinski da imaš neki drugi biznis koji plaća te igre koje hoćeš da praviš, što je bila situacija sa mnom. Znači, mi smo imali biznis koji je mogao da plati račune za ove naše eksperimente i onda nismo bili previše motivisani da tražimo investiciju zato što nešto sam malo probao i to nije išlo. Znači, e-mailovi nisu bili dovoljni. I kad na 10 e-mailova nije niko odgovorio ili odgovorila jedna osoba, prilično nezainteresovana, onda tu shvatiš čovječe, pa morat ću komilu vremena potrošim na to. Možda bi bolje da potrošim vreme, da zaradim pare, pa da prebacim te pare na startup. Jel? A to sad pričaš u periodu kada si outsourcovao? Da, kad smo imali consulting. Da, mislim, ja sve to imao vreme consulting od ranih 20-ih, koji je plaćao sve to. Znači, tako da, ako razmisliš da ti treba, ne znam, ono, 120 sati da dobiješ sastanak sa investitorom, ili 120 sati nađeš 2 nova klijenta za consulting, koje možda ti je bolje da tražiš klijenta za consulting nego investitora. Jel? Jako dobra poenta, zato što mislim da mnogi ovo ne okrenu u glavi na taj način i da zaista postoje puno startupa koji godinama se vrte u tom istom krugu. Mislim, ili nekih malih investicija sa kojima realno ne mogu napraviti takav uspeh kakav bi napravili da prosto razrade svoj biznis. A jesi ti u svom biznisu solo sad? Mislim, da li imaš partnera? Pa nemam partnera direktnog, znači nemam co-foundera. Ali imam gomila ljudi koji su deo nekog startnog tima, inicijalno koji su dobili stok, jel? I oni tu su... Oni faktički imaju isti od mog outcome-a zavisi njihov outcome. Tako da nemam co-foundera per se, ni partnera per se, ali imam ljude koji su bitni za organizaciju, koji su tu od nekih ranijih momenata i koji su ono verovali u to i ostali da rade za malu platu kad nismo imali za veće plate, zato što su verovali u to i taj equity je nešto kako su oni dobili upside, jel? Tako da, mislim, odgovornost je sva na meni. Tehnički sav downside protection za njih postoji, a za mene. Tako da tu smo malo u disbalansu. Znači, ako nas neko tuži ili napravimo neko sranje, tu sam samo ja odgovoran, a ima sigurno jedno 20-ak ljudi koji, kad se desi neki pozitivan outcome, svi će imati korist. Dobite kredit za uspeh. Zašto, da se malo vratimo ili ti malo da se fokusiramo na K.com. Ti si promenio naziv firme prije 2 godine, ali da sam dobro zapamtila. Zašto K.com? Pa, mislim, ne neki poseban razlog. Mislim, ja sad, da je ovaj podcast na engleskom, ja znam da će sad to živi zauvek za internetu, ja bih sad vjerojatno imao neku super priču zašto baš torta, razumiješ. A pošto ovako smo na srpskom i to sad neće dođe nigde, onda mogu i da ti kažem da nije bilo pravog razloga zašto torta. Znači, kad kupuješ te domene koji su 4slova.com, toga ima jako malo i to sve košta milione dolara. I sad ti ne možeš
ne možeš ti sad da biraš tu šta god ti hoćeš, nego vrlo je kompleksan proces da ti uopšte shvatiš šta se prodaje. Pa onda sa svaki taj domen koji se prodaje, da manualno dođeš do informacije kolika je cena uopšte za to što se prodaje. To sve radiš kroz brokere. I suštinski ti imaš vrlo ograničenu listu dobrih domena koje kreneš, poređaš po atraktivnosti kako ti se sviđaju i kreneš da pregovaraš. I onda kad ubodeš nešto ti se dovoljno sviđa, ja u budžetu koji ti je na raspolaganju, to kupiš. I to sad nema veze s tim da li ja volim cheesecake ili volim ćevape, ali mora, mislim, standardno ti je da smisliš neku priču zašto je to okej. Okay. A dobro, meni simplify business, odnosno work, pa nekako piece of cake. Da, da. Ja sam ga to tako... Pa da, mislim, taj naš headline koji je smislio naš kolega Aleksandar, je ono, simplifying work one piece at a time. Znači, ali to je, mislim, to je, mi smo, ja sam celom marketingu, znači, ja sam kupio taj, napravili smo deal za taj domen, ono, to smo zatvorili tu transakciju i ja sam samo dao taj domen marketing timu i rekao sam, snađite se. A tajno da ga nam kažeš koliko košta? Mogu kaži da su milioni dolara u pitanju. Znači, i pregovarali ste koliko sam, negdje sam više od godinu dana. Za taj domen konkretno nismo dugo pregovarali, ali smo generalno dve godine tražili domen koji ćemo da kupimo. I ovaj domen je nešto smo pregovarali u nekom momentu, ali vlasnik je tražio previše para i onda je bio posle tech crash koji se desio zbog podizanja referentne kamatne stope od strane Feda i onda taj vlasnik malo uspaničio se i bio u fazonu, aj ipak da probam za ono što ste vi nudili. I onda smo zatvorili taj domen, tu transakciju nenadano. I na kraju smo jako srećni s tom investicijom zato što već nam se isplatila. I već ono smo stvorili brand equity koji vredi mnogo više od tih par miliona koje smo platili za taj domen. Ali ima veze s ta promjena naziva sa tvojim malo lakšim odlučivanjem da se medijski pojaviš? Ha. Mislim, možda sam loše zaključila, da. Na neki način, eto, nije te bilo i nemate puno. Nije zapravo, zato što, mislim, mi smo menjali ime firme u Cake, a tu firmu koju smo reimenovali, za nju već svejedno nije puno ljudi znalo. Znači, nas su svi znali kao Clockify, niko nas nije znao kao ovo drugo ime. I onda kad dođu na razgovor za posao u firmu koja se drugačije zove nego Clockify, gomila ljudi ono, ne urade research, ono, ne raspitaju se, ništa im nije jasno. I onda dođu, prvo pitanje bude, a kako ste vi dobili da radite Clockify? Znaš, ljudi dođu kod nas na razgovor i misle da dolaze u agenciju koja radi za Clockify. Razumiješ? I onda kao, kako ste vi dobili Clockify? No. Tako da nismo mi tu ništa izgubili sa tim preimenovanjem, ali kažem, to ime firme koje smo imali ranije, ja sam bio svestan da to ime nije dobro za ulaganje u brand marketing. I onda jednostavno, znam da se ništa neće zalepiti za tako bez ime koje nije dobro, jednostavno za taj biznis. I onda nismo ni ulagali u to. Znači, ja sam dosta godina pre nego što smo kupili cake.com znao da ovo prvo ime nije dobro i da moramo jednom da ga promenimo. I moment kad je trebalo da se potroše pare na to je bio moment kad smo imali nekoliko proizvoda, ne samo jedan. Jer znaš, kad smo dobili nekoliko proizvoda, kad smo lansirali nekoliko proizvoda, onda smo morali da nađemo način da povežemo te proizvode i onda nismo ovo staro ime koje nismo voleli, nismo mogli više ga krijemo, nego smo morali da usvojimo neko ime i onda smo, eto, onda je to bio moment da akviziramo neko novo ime. Ali onda smo nabavili cake.com. No. Ne, super je. I ovo je sad prilike u stvari da predstavimo te alate. Znači, produktivnost i mislim, možda pre toga, samo kako su Clockify, interesantno mi je, pa ko nije već čuo, ono, kako u stvari si leteo negde, čekao na aerodromu i product hunt, jel tako? Da. Jel to za Clockify? Da, to je za Clockify, dok je Clockify još bio besplatan kad smo ga tek lansirali. To je bilo u julu 2017. Šta, hoćeš tu priču, ispričam ponovo? Da, mislim, da kažem, više sam htjela da skrenemo pažnju kako nikad ne znaš šta će i da treba pokušavati. Da, treba stalno pokušavati, treba prilaziti ljudima, treba pičovati, treba bukvalno nikad ne znaš šta će da upali. Jel? I moraš sve više, što više svega da radiš da bi nešto upalilo. Jel? Konkretno, ta priča je bila, znači,
letao sam iz Budimpešte, ne iz Beograda, da bi uštedeo par stotina dolara. I onda sam putao celu noć kombijem do Budimpešta aerodroma i tamo sam celu noć kljucao od 2 ujutro do 7 ujutro da dobijem, da dođe let. I ovaj, a inače tamo ja, znači to ću ti poslati sliku da okačiš posle, da montiraš. Znači tamo, znači na tom gejtu nikad to neću zaboraviti. Je lik spavao neki na klupi, znači ona imaš klupa kako ljudi mogu sedeti, lik je spavao i držao ruku u gaćama, razumiješ, dok je spavao. I ja sam to sliku, poslaću tu sliku. Sve o svemu, znači to će mi se ostati urezano. I sad ja seo tu negde blizu tog lika što leži sa rukom u gaćama na klupi i ono kao, aj mogu bi da kao okačim ovaj moj softver na Product Hunt. I bukvalno sam uradio jedan screenshot, smislio neki copy koji je onako bio prilično provokativan i okačio, lansirao to sa tim jednim screenshotom i nekim kratkim opisom. Bukvalno mislio sam 5 minuta potrošio na sve to i lansirao i zatvorio laptop i otišao da putujem, nemam interneta, 16 sati kasnije slećem u San Francisco i onda spavam, odmah se zakucao zaspom, 10 sati kasnije, što je 24 sata nakon lansiranja kampanje, se budim u haos. Znači, ono, telefon mi je potpuno zatrpan, server nam se srušio, neke čestitke, poruke sa svih strana, znači, ono, potpuno iznenađenje, da bi ja shvatio da smo mi u stvari za to vreme, dok sam ja bio potpuno daleko od dešavanja, naš Product Hunt listing eksplodirao i mi smo ono dobili tipa 20.000 registracija za tu jednu noć. Jel? I tu ja mislim da je to bio ključni moment za sve network efekte koji su se desili od tada pa nadalje. S tim što je Clockify tad stvarno imao dobar value, iako je bio proizvod koji je bio besplatan i u ranim fazama razvoja, bio je dovoljno koristan gomili ljudi da počnu ga koriste i da preporučuju taj proizvod drugima i onda tada je krenuo da raste broj korisnika značajno, sve više i meni tad tek su počeli signali da će tu nešto da bude i da treba da radimo na tom proizvodu. Koliko danas ima korisnika? E, pa ja sam prestao to da pratim, ali mislim da registrovanih tipa ima sad već, mislim da nam svi proizvodi zajedno sad već imaju 9 miliona registrovanih korisnika. A negde sam isto slušala, mislim čak da si ti to rekao, da je 3 do 5% zapravo su od toga plaćeni i da je to sasvim dovoljno zapravo za... Da, da, često. Mislim, to naravno zavisi od mnogo faktora, da, ali neki kliše je da u SaaS industriji, recimo aj ono kao veteranskoj SaaS industriji, znači ono pre 10-15 godina kad su počeli SaaS-ovi i freemium modeli, znači gde imaš besplatan softver koji je ograničen u funkcionalnostima i onda imaš funkcionalnosti koje se plaćaju. Taj neki kao industrijski benchmark i standard je bio da otprilike ako imaš 3% plaćenih korisnika, to je kao wow. Znači, tako da da, to su ti grube cifre, to je uvek low single digit percentage i dan danas korisnika koji plaćaju. Jel? E sad, tebi je u Cake-u zapravo ti je taj bundle od 3 proizvoda i to ti se dosta dobro u stvari vuče korisnike, verovatno povezuje, ali i dalje Clockify najjači ili je sad već podeljena? Pa to sad već, taj balans se polako dovodi u ekvilibrijum. Znači, sporo, ali dovodi se u ekvilibrijum. Znači, i to pomaže to što imamo tu paket distribuciju, gde ono za... Ajde da kažemo, imamo, znači Clockify, to je time tracking, je li tako? Ove, imaš za networking je... Za networking, za komunikaciju je Pumble, to je naša verzija Slacka i Microsoft Teamsa. I imamo Plaki, je li? Plaki.com. Plaki nije neka stranica gde neko plače, nego je to projekt management alat, je li? I to je jedan kolega i za jebancije, imali smo interni konkurs za ime i sajt za jedan kolega iz jebancije preporučio plaki.com i meni se to svidjelo zato što na engleskom je okej. Okay, ja smo kupili taj domen za par hiljada dolara i već je bio zauzet naravno. Mislim da je bio 3 ili 5 hiljada dolara, ne mogu setim. Smo platili plaki.com i to je projekt management alat, da. I mi sad sva tri ta alata prodajemo u cake.com bundlu, tako ga zovemo. I taj bundle košta za dolar više nego najskuplja verzija Clockify-a. I onda je to prilično atraktivno iz finansijske perspektive i dosta ljudi to kupuje. I sa tim bundlom otključaš
sve naše softvere u maksimalnoj verziji. I ono, to je baš velik value za novac i to se sad sve bolje prodaje. I to je ono što dovodi naša tri proizvoda Equilibrium. Što se tiče finansijskog rasporeda finansijskih inputa. Htjela sam da te pitam otkud ti u produktivnosti, a opet znam onaj deo priče gde zapravo ovo je, Clockify je bila ideja koju ste sklonili u fioku, je li tako? I onda ste u nekom momentu izvadili obnovili, odnosno pokrenuli je ipak. Kako je i to interesantan aspekt zapravo da prvo ste pokrenuli u stvari za sobstvene potrebe, to sam htjela da kažem. Znači, produktivnost nam je svima potrebna, ali u ovom konkretnom slučaju ti si to iskoristio nešto što vam je trebalo i interno, pa ste onda na kraju to publikovali. Da, mislim, ideja da napravimo time tracker nije bila moja, bila je ideja od jednog kolege unutar firme i ja sam tu ideju odbacio zato što mislim da ima previše time trackera na tržištu i nisam bio u fazonu da budemo 41. time tracker i to sam odbio. Jel? I onda je taj jedan time tracker koji je bio najbolji i koji smo mi koristili i plaćali, odlučio da digne cene 300% preko noći, bukvalno. I onda sam, to je mene neko triggerovalo, a bio je prvi savršen moment je bio, zato što smo tad imali 8 inženjera koji su sedeli na klupi, koji nisu imali projekat, i onda smo imali ljude koji su mogli to prave, ono, i ovako moramo da ih plaćamo, jel, pa onda bolje nešto radi. I onda su ti ljudi napravili, za 3 mjeseca su napravili time tracker koji je bio dovoljno dobar za našu internu upotrebu i mi smo počeli to koristiti. I onda smo, ono, mjesec, dva kasnije, malo kad smo ga popravili, smo napravili sajt i pustili public registracije i to je dosta bilo firmi iz Novog Sada koje su bile konsultantske, koje su bile voljne da to koriste, iako je bilo objektivno sranje, i da nam šalju feedback, da nam govore šta ne valja. A gde je bila ta landing stranica čuvena sa kojom ste zapravo dočekali jedno kojem nije bilo skupo da plati? To je enterprise opcija, je li tako? Da, mi smo imali, pošto je taj naš software bio besplatan prvih, ne znam, jedno 7 mjeseci, i mi smo imali dosta ljudi koji su se javljali na support kanal, ja sam inače bio support team, znači ja sam bio support team. Dosta ljudi se javljalo sa pitanjima, pa kako ste vi besplatni, to nije održivo, vi ćete da izduvate, izgubit ćete nam podatke, ono što bi mi sad logovali vreme u vaš ovaj software kad možda ćete te ugasite sutra. Kako vi živite, kako to može. Mislim, to je sve validna pretpostavka. I onda smo mi morali da nađemo neko narativno rešenje dok nemamo plaćene planove, kako da objasnimo da mi plaćamo te troškove. Mislim, nije bila dobra ideja da kažemo plaćamo od softverskog konsultinga, nego smo morali smisliti nešto bolje. Jel? I onda ovaj jedan kolega koji je smislio taj slogan za Cake, on je bio fazonu, ajde da napravimo landing page koji kaže da imamo self-hosted verziju od koja se plaća, da je ova cloud verzija free, i onda ćemo reći da mi to držimo od te self-hosted verzije, jel, na toj landing stranici. Pozdrav za kolegu, definitivno je kreativan, ali to je super. Da, onda smo to uradili i napravili smo tu landing stranicu, onda ono ljudi počeo se javlja odmah da kupi to. Nije bilo cena na sajtu i onda oni pošalju email i onda ja odvalim neku cifru da bi ih odbili, pošto nemamo to. I to je bilo gomila ljudi odbijeno, dok se jednom nije javio jedan čovjek koji radi u timu za nabavku u nekoj Fortune 500 kompaniji tehnološkoj koju svi znaju, ali ne mogu da spomenem ime. I oni su rekli, mi tražimo self-hosted rješenje za time tracking u ne znam kom timu gdje radi 1000 ljudi. I kao, mi smo našli samo Clockify, kao nema ništa drugo od self-hosted. I onda smo mi s njima da pričamo, da bi vrlo brzo shvatili da ono pare nisu problem. I onda smo brzo njima napravili to što su oni rekli da im treba. A što smo bili sigurni da će moći i ostalim korisnicima bude korisno. Znači pazili smo da ne pravimo nešto specifično za njih što niko drugi neće moći koristiti. Znači napravili smo nešto što su mogli oni da koriste. Znači, lansirali smo Clockify 2017. u julu, a u tipa junu ili julu 2018. više se nećem, smo dobili ono velik ček na baš puno para od njih, koji je ono tipa platio sav razvoj do tada i ubacio nam gomilu keša u rezervu.
Tako da, ovaj... Fake it until you make it. Pa, pomalo, ali, da, mislim, ali je mnogo taktičnije ovo da. Sve. I mislim, znaš i čime se ja bavim i znaš koliko je... Ja, recimo, imam baš veliki problem sa tim da neke stvari moraš u početku da daješ besplatno, da bi okupio ljude, da bi skupio podatke i tako dalje. A opet, sa druge strane, treba to nekako izneti. Ove, i upravo je sad ovo nekako inspiracija. Ove, ne sada, nego kada sam čula tu priču. Tako da, definitivno postoje te neke sitne taktike koje nisu ništa loše, a mogu te dovesti za, i opravdati i dovesti u stvari jednu bolju poziciju na tržištu. Tako pa mislim, ta landing stranica, to ti je ono klasičan primjer kako treba testiraš bilo šta što hoćeš da prodaješ digitalno. Znači, da li je to pretplata za neki softver ili je to membership za neki community ili je to neka stvar, fizička stvar koju hoćeš da prodaješ. Možeš tako testiraš, jel, sa stvarima koje nemaš u backgroundu, ali skupiš 100 poručbina i onda napraviš. Jel. Isto mi je zanimljivo to što pričamo puno o inovacijama. A zapravo ti si se odlučio da unaprediš nešto što je postojeće i sad tvoj stav, odnosno, ajde kažem, negde poređenje danas, ne moram uvek izmišljati toplu vodu. U stvari, ja mislim da danas ne postoji više ideja koju neko tamo negde nije izmislio i često se postavlja pitanje ako to još ne postoji, da li je sigurno da pa je ljudi, dobra ideja? Da, ljudi često misle da ako ne postoji, da onda niko nije smislio. A u stvari nije da niko nije smislio, nego nikom nije uspelo. Pošto ono, za sve što ti padne na pamet, sigurno je nekom isto palo i sigurno neko bar probao nešto. E sad, da li je bio loš timing za njih ili su jednostavno lošu egzekuciju imali, to ti ne možeš da znaš. I bilo bi super kad bi postalo neko groblje ideja i startupa na internetu, da ono, kad imaš neku ideju da odeš da nađeš na tom groblju, da vidiš da li možda nađeš nešto već što neko probao. Ovo je dobra ideja. Da, mislim da ima već neki sajt, tipa zove se nešto RipSas ili tako, pojma ne znam, gde su ljudi, gde je ono kao neki registar, ali zaboravio sam URL-a. Znam da je bila neka takva ideja da je neko probao to da napravi, ali nije dobilo traction. Ti koji nisu uspeli da se... Da. Znači neko je agregirao sve informacije koje je imao o propalim startupima da bi neko novi mogao da ode da nađe nešto što je možda on već isto, što je već ranije neko probao i da ode da pročita da vidi šta su ti ljudi saznali kad su krenuli to da rade egzekuciju. Jel? I to je bilo, to je bilo dobra stvar. Ja, da. Mislim, to je bilo super kad bi mogli da... Jer suštinski ideje ne znače ništa. Ljudi koji kriju ideje i... Mislim, to ideja, to toliko mali procenat biznisa da ljudi baš previše poena pripisuju idejama. Znači, ogromne su šanse, bukvalno 99,99% da ako daš nekom ideju da će da failuje na egzekuciji, tako da. Super ti je, uvertira, ja držim ovo kao podsjetnik. Izvukli smo od dve sezone podcasta Startup Generator neke najvažnije lekcije koje su se provlačile i pošto sad već, da kažemo, indirektno na neki način se bavimo i tim nekim savetima, odnosno analizom sa tih, šta u stvari ideju dovodi do uspeha. Pa sad, analizirajući naravno i ove neke svetski poznate kompanije i startupe, a i ove priče koje smo imali, prva bi bila da pronađete pravu potrebu, u smislu da se locira nešto što zaista treba, ne nice to have, nego must to have često, da budeš prilagodljiv, da slušaš korisnike, da nekad oni bolje znaju šta im treba, da budeš uporan i da ne odustaješ, to smo svakako spomenuli. I ovo je moj favorit, da se izgradi sistem i često napravi neki standard u poslovanju, zato što to značajno olakšava kako rastete, funkcionisanje tima. Čak mislim da sam i tebe čula da si negde... Kako ti imaš koliko? 600 ljudi? Pa skoro. Znači, mislim, morate da imate neke sisteme po kom... Znači, neka pravila kako kad nekog onboardujete, šta on radi, šta je koji sektor. Pa i to se stalno menja. Znači, to ti isto stvar koju ne možeš izgrediš jednom i onda kao to je to. Ali bar da ne moraš svaki put da pričaš, nego na neki način da je to... kada se ustanovi da je to tako, pa dok se ne ustanovi da bi to trebalo promeniti, nije loše imati pa da se ponavljaš. Sad neko snimi video, pa... Da, moraš, mislim da. Da, mislim, sistem je bitan. I
slabosti sistema se najčešće u mom biznisu ogledaju u nedostupnosti softvera. Znači, ako neki softver ne radi ili je skršio se, to ti često indikator da iza nema sistema. To ti je jedno što možda vidiš kao korisnik. E sad, uvek postoji jako puno disfunkcija u organizacijama svake veličine i nijedna nije savršena. I ako nečiji softver ne pada, kao recimo naš softver nikad ne pada, mi smo u tom delu prilično dobro organizovani, ali tu i dalje ima jako puno stvari koje su totalni haos, jel? Koje se ne vide. I dobro što se ne vide. Ali da, mislim, sistem je bitan i bez sistema ne može da se sinhronizuje velik broj ljudi. I ono što smo mi pravili grešku dugo, jeste što smo mi tu neku filozofiju dizajn sistema kopirali od consulting industrije, a to ne može. Znači, consulting industrija je vrlo flat u svojoj organizaciji i hijerarhiji. I često je klijent policija kvaliteta i onda management u firmi sa 1000 zaposlenih ne mora da ima sistem i duboku hijerarhiju koja ono ima puno checks and balances, jel? A u proizvodnoj firmi koja ima proizvod i gde 500 ljudi radi na istoj stvari, tu ne možeš da imaš flat strukturu i tu moraš da produbiš hijerarhiju dramatično. I to je nešto što smo mi shvatili na teži način, jel? Tako što smo bili da imamo jako lošu produktivnost i onda smo shvatili zašto imamo lošu produktivnost, a to je zato što smo bili previše flat za našu veličinu. Jel? I onda, znaš, to je tužno kad shvatiš da u nekom momentu, da to što si ti pričao, da kad si bio 50 kompanija, 50 ljudi kompanija, i kad pričaš, mi kad budemo 500, nećemo biti nikad kao ovi drugi koji su spori, tromi i birokrate, i onda dođeš, imaš 500 ljudi, onda to što si guro tu filozofiju, vidiš da se raspada i da ništa ne funkcioniše. I onda shvatiš, ujebote, pa sad ću morati ja da postanem ona dosadna, spora, birokratija, ono, smaračka koja ono, je bezlični sistem i bukvalno nema drugi, znaš. Znači, ne može drugačije. Jer to znači da sporo donosite odluke? Ne znači da sporo donosimo odluke, ali se odluke mnogo sporije implementiraju. Znači, i to je sve da... Znači, sad kad odjednom imaš puno klijenata, puno revenjua, puno zaposlenih, sad ti kad nešto hoćeš da menjaš i implementiraš, ti sad to ne analiziraš iz perspektive koliko para možemo zaradimo na ovome, nego sad odjednom analiziraš iz perspektive da li će ovo da utiče na stabilnost sistema, da li ćemo da naljutimo stare klijente zato što smo nešto sjebali. To je jedna stvar. Druga stvar, da li ćemo, kad to budemo radili, otvoriti mnogo sigurnosnih propusta koji će da iskoriste hakeri i posle da nas ucenjuju. I onda ćemo da nas tuže svi. Znači, imaš, odjednom još onda analiziraš iz perspektive compliance-a. Znači, imaš odjednom gomilu uglova iz koje moraš da analiziraš neku jednostavnu promenu. I to uspori sve. Znači, dok svaki tim, svaki stakeholder da svoj approval na nešto što ima širok uticaj i to je pre svega radi očuvanja integriteta biznisa i stabilnosti i bezbednosti. I to sve jako usporava stvari. Mi nismo uspeli to što smo se sprdali sa velikim kompanijama, sad mi imamo taj isti problem koji ni mi ne možemo rešiti. Znači. A bi nešto dodao? Ja bih dodala recimo na ovu našu listu to vezano za financije. Slažem se da nismo nepismeni financijski i da, ajde kažem, nije to danas ni tema koja se malo priča, tako da sad samo je pitanje koliko neko usvaja neke nove informacije i savete i eksperimentiš u krajnjem slučaju. Možda bi mogli, ne znam, da li imaš neki stav po pitanju marketinga i tu nekog, ti nisi nešto previše aktivan na društvenim mrežama. Evo sad smo spomenuli, nije te bilo puno u medijama. Prosto si procenio sigurno da ti to nije presudno. Opet, sigurno da imaš i sektor marketinga. Kakav je tu stav? Mislim, marketing je ono kapitalna potrošnja. Možda mnogi smatraju operativnom potrošnjom, ali često zna da bude kapitalna potrošnja. I bukvalno koju god količinu para imaš, možeš da je spališ za jedan dan. Ono, postoje mesta na kojem možeš da spališ milion dolara za sat vremena na marketing, jel? To je na advertising. I tu je jako bitno zadržati prizemnost. I u marketingu ima jako puno ego stimulansa. Znači, sad recimo, ako si founder i sad pojavi ti se prilika da platiš neki placement u nekim novinama ili na nekoj televiziji i sad to je puno para, ali sad zato što ti si čovek i ti nisi savršen i imaš ego i šta već, jako je lako
da izgubiš disciplinu i da uradiš nešto što je iracionalno i glupo, samo zato što je tebi feel good. Jel? I onda je to jako bitno u ranim fazama da iskuliraš takve stvari i da jednostavno ne trošiš na te stvari, nego da ono mnogo, mnogo vojnički, maltene, rigidno trošiš svaki dinar. Znači, i to se isto, to shvatanje isto može da evoluira kako se firma razvija. Znači, mi sad polako, mi smo krenuli od toga da smo imali nula marketing budžeta, gde ono nismo nikakve reklame plaćali, gde smo samo radili content marketing, gde smo radili product-led growth, sve te stvari koje su besplatne. Ono, pravili funkcionalnosti gde mogu korisnici da budu naši promoteri. Ali bukvalno godinama nismo potrošili ni jedan dinar na marketing. Iako, kažem, stalno se tu javljaju, svi ti outleti, mediji, svi oni sve vreme hoće ti prodaju to. I to od rane faze tebe će da nađu odmah njihovi salesmeni i da ti odmah nude nešto gde ćeš ti ono, moći da okačiš URL na LinkedInu i da kažeš hvala Blitz, hvala ovaj, hvala onaj, javno. Iako si mogao to da im se zahvališ i privatno, razumiješ? Znači, znaš, tako da... Ali to je taj marketing, imaš i onaj PR koji u principu ne košta, koji je često i pozitivan i za mislim, evo sad ono, da budem bukvalna, evo, danas pričamo i ja sam jako srećna da si ti tu došao, iako si vrlo skroman, ja mislim da nismo dovoljno istakli gde si ti danas, tome možda zaslužiš mnogo faktora dopre. Hvala ti, ali znaš što ima tu jedan faktor koji nisi uzela u obzir. Poslednji put kad sam ja, razlog zašto ja nisu mi bitni srpski mediji i nisu mi bitni srpski podcasti i jednostavno odbijam da idem na podcaste i ovo gostovanje je isključivo proizvod ličnog odnosa koji je s tom. Ono što je bitan faktor da bi to razumela jeste činjenica da, recimo, mislim da je bila 21. 2021. godine je bio prvi i posljednji put kad sam ja pitao računovodstvo da mi izvuku koliko smo poreza platili u Srbiji, koliko smo uplatili para za plate u Srbiji. Zanimala me ta neka statistika oko toga koliko smo mi dobrog finansijski doneli ovoj državi. Znači, zanimalo me to koliko je para ušlo u ovu zemlju i koliko para smo mi isplatili ovde u lokalu ljudima i koliko se to otišlo u državnu budžet. Znači, zanimalo su me te brojke. Znači, i to su bili ono milioni dolara koje smo mi u ovu državu doneli. I to su bile stvarno neke cifre od kojih ti se zavrti glava koliko smo mi poreza platili i tako dalje. Znači, i u vidu doprinosa, i u vidu poreza, i u vidu poreza na dobit, i razne takse i gluposti. I onda kad sam uzao tu cifru i pitao je, aj mi sad izvuci koliko smo para zaradili iz Srbije. Znači, zanimalo me koliko para smo mi naplatili i prodali subskripcije ovde. I to je cifra bila tipa nekih 18.000 dolara, razumeš. Ja tu cifru kad sam vidio, ja sam bio ono jebote, ono, u ovoj državi smo doneli toliko para, a nismo zaradili ni za jedan minimalac od nje, bukvalno. Ja mislim da za te pare 21. ja mislim da to nije bio ni jedan minimalac za godinu dana. A da li to znači da ti ideš u drugim medijima? Ja sam recimo slušala neki znači, ovaj podcast zanimljiv. Sve što je na srpskom jednostavno ne treba nam. Znači, to je samo nepotreban rizik. Znači, ja sad ovde kad dođem u tebi podcast, pošto sam ovako malo slobodni lik koji ono ne sluša PR guideline, ja tu postoji veliki rizik da ja kažem neku glupost koja će posle da me ugrize za dupe, razumeš? I onda što bi sad rizikovao da napravim neki skandal gluposti ili da me neko pita nešto škakljivo, ako to neće sve doneti nike pare, razumeš? Znači, došao ja ovde, izblamirao se, rekao nešto glupo, kontroverzno, mi nećemo zaraditi ništa pare, rekao ja to ili ne. I onda je bolji rizik da ne kažem, razumeš? Ali nekad je, kažu, i loš marketing dobar. Mislim da, pa da ne može tebi baš da se desi da kažeš ti si malo slobodniji. Ja mislim da je to pogotovo mlađim generacijama mnogo bliskije i da te mnogo bolje slušaju. Možda te neko ne shvati dovoljno ozbiljno zbog toga. Da. Ali mislim da tebi brojevi i za tebe govore dovoljno i uspeh koji si napravio. Tako da... Kažem, znači to je čisto matematička odluka gde trošiti vreme. Znači ako smo mi u Srbiji 2021. godine zaradili 18.000 dolara, a u Americi isto vremeno zaradili ono desetine miliona, zašto bi trošili vreme tu, razumeš? Znači, to ne zaslužuje ni minut našeg vremena, osim ako je neke svrhe, ej, aj sad kao da uradimo nešto za Srbiju, zato što smo tu kao dobili školovanje ili šta smo, razumeš? Znači,
to je više ono emotivni razlog nego racionalno poslovni razlog. I suštinski ja ne bi trebao da se pojavljujem ni na kakvim medijima u Srbiji. I to često samo... Ne vidimo korist koja može se kvantifikuje od bilo kakvih aktivnosti u Srbiji. Znači, ja bi trebao takve aktivnosti da imam u Americi i na drugim govornim područjima. I to sam sad prinuđen. Znači, mi smo sad u fazi razvoja gde sad ja apsolutno moram da se posvetim tome i više ne mogu da sedim i da kucam na LinkedInu. Znači, sad sam ja lik koji jednostavno mora i prinuđen da mora da počne da bude na video snimcima, ali ne na srpskom. Znači, srpski jednostavno nije relevantan za naš rast. Interesantno mi je bilo na LinkedInu gde si prokomentarisao ove naše čepove revolucionarne. Odnosno, samo si jednu sliku stavio u vezi toga čime se bavimo. Odnosno, ne u Srbiji, nego to je vezano više za Evropu. Da. Svi čepovi, ne mogu da se, svi se nerviramo oko toga. Da, baš te iznenadi. Svaki put kreneš, misliš da nešto nisi, nešto šta? Znaš, i onda shvatiš što se događa. Htjela sam da te pitam, ako se dobro seća, kad sećam se, nisam nikog drugog mogla da vidim nego tebe, stavlja si one, sad ne deliš puno toga na društvenim mrežama, onaj auto što ide bez vozača? A misliš da sam se vozio u Vejmu? Da. Šta s tim? Pa samo me zanima, je li to tvoje i kako je? Kako miš moje? Pa tvoj auto. Ne, nije, ne možeš taj auto da kupiš. To ti isto, jesi koristila Uber nekad? Jesam. E, Uber ti je, ovo ti isto kao Uber, samo što te ne pokupi vozač u privatnom automobilu, nego te pokupi auto bez vozača. I onda ti uđeš, sedneš unutra, klikneš dugme, ušao sam i on krene da vozi na tvoju destinaciju. I miran si... Pa ja se navigao, zato što ja imam jedan auto koji zna da vozi sam sebe, ali ti moraš da sediš za volanom, znači ne možeš da sediš nazad. Ja sam već naviknut na tu paradigmu da ne moram da držim volan. Znači to sam se već navikao na to. I onda kad sam seo u Waymo, gde ono, nisam ni na prednjem redu, nego sam seo nazad, ono, nije mi nikad bila tranzicija to. Znači taj auto me je odvezao do... Išao sam na neku pizzeriju i onda me odvezao, znači autonomno me odvezao do tamo. E sad, tu ima dosta intervencija koje nisu publikovane. Znači imaš, sigurno ima neki, znam da imaju video nadzor svih putnika, zato što ako ne vežeš pojas, opomenute, jave se na speakerfon i opomenute, ili ako ga vežeš iza leđa, znaš kako mi Srbi volimo, to ja ne radim, ali volimo prebacimo pojas, oni to vide i jave ti se na speaker, kažu, aj, lepo veži pojas. Znaš. Tako da, sigurno tu ima dosta ljudske intervencije, još uvek, ali super to radi. Znaš, to mi je bio jedan, to mi je prvi put bio da to probam i to mi je bilo, hteo sam da probam. Znači, iako to je bilo recimo skuplje od Ubera. Znaš, Uber vožnja je bila tipa $20 do te pizzerije, a ovo je bilo 35. Znaš, ali sad, pošto neš da tražiš parking, onda ti isto te dođe da li ćeš Uber, onda ćeš da potrošiš $40 na parking, jel? Onda bolje da tražiš parking. Jesi ta veštačka inteligencija definitivno... Onako sad, baš tema poslednje dve godine, tako da kažu, tvrde da će bezbednost zapravo biti veća sa tim, ali još uvek mi sad, kažem, kad te vidim na zadnjem sedištu, sediš, radiš nešto i tamo niko ništa, a ti se voziš, zaobilaziš, staješ, to je, taj je neki napredak koji definitivno dolazi. Da, pa da, mislim, kad isključimo ljudski faktor i saobraćaj, naravno će bezbednost biti bolja, da. Nenade, definitivno imamo toliko tema i sigurno sam da sam nešto zaboravila. Dajem ti priliku ako ima možda nešto što bi ti želao još da kažeš da te nisam pitala za kraj. Pa ne, ništa, osim da te pozdravim moje novosađane i da se zahvalim na tvom vremenu i što si mi dala priliku da nešto kažem mojim novosađanima. Koja je struktura tvojih gledalaca? Ali ima puno novosađana da gledaju tvoj podcast? Pa ima je čak i iz regiona, tako da dosta je izmešana, što mene negde i raduje. Hvala ti što si došao. Danas smo imali dosta opušteniju atmosferu. Nekako sam se osjećala prijatno sa Nenadom da pokušam. Nadam se da ćete uživati u ovoj emisiji. A ova sezona je malo drugačija. Snimamo 3 epizode, uskoro će izaći, odnosno neću sad tačno da određujem datum, ali recimo tokom decembra ćete gledati 3 specijal emisije koje kao pilot projekat puštamo unutar Startup Generatora, tako da će biti malo manje podcasta ove jeseni, ali vas očekuje nešto mnogo zanimljivije. Ćao!